Pozdrav svima, završeno je 13. kolo Superliga Srbije, Ling Long Superliga Srbije, bez nekih preteranih iznenađenja, Bečiti su pobedili, bilo nekih interesantnih rezultata, dobrih utakmica, tako da u narednih nekih 15 minuta prokomentarisat ćemo utakmice i vidjeti u kom smeru ide naša liga. Tako da, ukoliko volite našu ligu, imate svoj omiljeni klub, ostanite sa mnom. I otprilike to je to, kažem, 13. kolo je završeno. Kao što znate, moje ime je Marko, vi ste na kanalu Football Star. Ukoliko volite domaći futbol, kliknite jedan subscribe, like, dislike, zavisnosti da vam se sviđa video. Idemo sada polako da pogledamo koji su to mečevi i koji su rezultati. Ovo je tabela, ali idemo prvo na mečeve. Evo ima to da mene priliku da vidite. Dosta vas je tražilo da kada pregledavamo rezultate da vidite mene. Ne znam što mi je to bitno, ali eto, tu je još jedna kamerica, pa čisto da pogledate. Znači ovako, Napredak Kruševac Voždovac 1-1, Zvezda je dobila Radnik u Surdulici 5-0, 2-2 Javor i Vojvodina, Mačva i Mladost Lučani 0-1, Rad Radnički 1-2, Inđija Čukarički 1-3, Partizan je dobio 4-0, Spartak Suboticu i Topola, Bačka Topola, Proletar Novi Sad 1-1. Idemo polako na utakmice. Napredak iz Kruševca je odigrao sa Voždovcem 1-1, Kruševljani su imali lepu priliku da dođu do sva tri boda, imali su penal u prvom poluvremenu, nisu ga pogodili, eto tako, žale se na sudije, eto i kada dobiju, doduše nije bio poklon, bio je realan penal, i kada dobiju eto priliku da iskoriste to, ne uspeju, tako da eto na kraju ipak 1-1, da pogledamo samo kako se rezultat kretao. Mašović 0-1, onako lep jedan šut iskosa, lepo je Mašović to pogodio, tako da, eto, Đuro Zec u 12. minutu je promašio penal, Mašović u 63. za 1-0, dosta prilika za Kruševljane, oni su imali inicijativu, to se ovde može videti i po ovoj liniji, pogotovo pred kraj utakmice, potpuna inicijativa, evo vidimo tokom cijelog meča, mahom zeleni grafikon je popunjen, tako da, eto, na kraju 1-1, Gavrić u 83. minutu, neki gol glavom, tako da, eto, uspeli su da dođu do jednog boda koji im je onako dosta bitan posle tih nekih, eto, teških mečeva koje su imali. Slušali smo njihovog trenera koji se žali dosta na suđenje, ali eto, šta je tu je. Idemo dalje, Radnik, Crvena Zvezda, 0-5, dosta kontroverzna utakmica, dva penala za Crvenu Zvezdu, međutim, ono što svako ko odgleda, highlights, ne morate čak ni celu utakmicu da ogledate, možete vidjeti da je odbrana bila dosta loša, naravno, kada je Surdulica u pitanju. Ajde da pogledamo, znači, u 0-1 u 6. minutu penal, Pavković ga je pretvorio u gol, inače nad Benom je napravljen faul, golman i jedan igrač su se bukvalno svađali ko će prvi do lopte, ko će prvi do lopte, na kraju je Ben došao prvi do lopte, skrenuo je u stranu, golman ga je pokosio i reklo bi se da je penal onako dosta čist, nema tu šta puno da se priča, videlo se čak i na nešto lošijem snimku da je bio kontakt, tako da eto, prvi gol je 1-0, onda Aleksa Vukanović, jedan gol koji je onako dosta liči na gol, kažemo, ovi ostali su bili dosta grešaka odbrane, Vukanović je lepo onako prosledio loptu u gol, imao je dobru priliku, ostaje gotovo sam pred golmanom, malo iskosa, ali je uspeo da postigne gol. Ben, 0-3, taj treći gol, ja ne znam šta reći, golman mu je bukvalno dodao loptu, Ben je bio nekih 7-8 metara od golmana, on je hteo verovatno nekom igraču, umjesto da doda igraču koji je na drugoj strani, on je hteo pored, preko Bena, ne znam šta je hteo, bukvalno doda loptu Benu koji je to pretvorio u pogodak, 0-4, opet penal, čak šta više, samo da vidim da li sam dobro, da, poništen gol, bukvalno lopta je prošla s boka, došla do igrača Crvene Zvezde, postigao je Zvezdin igrač gol, međutim sudija je svirao ruku i znači poništio je taj gol i dao penal za Crvenu Zvezdu, znači držao se potpuno pravila, mogao je da pusti prednost da to bude gol, međutim on je vratio situaciju nazad, dosudio penal koji je, eto vidimo, El Farouk Ben u 57. minutu postigao gol. Tako da nisu se bunili igrači Surdulice, na snimku se ne vidi dobro, ali po, kažem, reakciji igrača reklo bi se da igrač igrao rukom i da je ovaj drugi penal takođe potpuno ispravno dosuđen, tako da je to 4-0, na kraju Mateo Garcia jedan lep gol, onako lepo je negde proturio loptu skutu iz mrtvog ugla za 5-0 za Crvenu Zvezdu, tako da je to ono što definitivno mora biti neka mrlja, nekako dva penala su dosuđena, jeste da su oba penala potpuno regularna, taj prvi
Pa, možda je sudija mogao da progleda kroz prste radničkom, ali, pardon, radniku, znači, ali to ne bi bilo, to je bukvalno bilo gledanje kroz prste, jer bilo je definitivno osnovno za penal, videlo se da ima kontakta između golmana i Bena, tako da Crvena zvezda dolazi do nove pobede i bukvalno sama je sada na vrhu, vidjet ćemo posle tabelu, 5-0 za Crvenu zvezdu. Idemo dalje na sledeću utakmicu. Vojvodina, Javor, Ivanjica 2-2, ovo je možda jedino malo iznenađenje da kažemo u ovom kolu, nekako očekivalo se da Vojvodina na svom terenu dobije ovaj meč, igrali su u dosta jakom sastavu, Rocko je bio na golu, ali ono što je definitivno utisak ove utakmice jeste da je kompletna odbrana Vojvodine igrala jako, jako loše. Toliko je bilo grešaka i sam Rockov je pravio greške, bile su tu greške, su se ređene posle Devetak i Veselinović su imali neke svoje žute minute, tako da dva momenta kada sam golman greši, neverovatno kako nisu postignuti golovi, samo ima, evo kažem, užas, malo sam ja tu piskarao, lakše mi je tako. Prvi gol lagano, precizna lopta, znači Vojvodina je povela sa 1-0. Vidimo Veselinović u trećem minutu, posle nekog odbitka, sa nekih 18-19 metara lagano je šutnuo loptu Veselinović, prošlo je gotovo kroz kompletni šesnaesterac, kroz, ja ne znam, jedno 7-8 igrači, na kraju u samu stativu ušlo u gol. Golman nije mogao da reaguje, jer je zaista lopta prolazila kroz veliki broj igrača i on bukvalno nije znao, kasno je video i nije mogao da spreči ovaj pogodak. U 40, samo da vidim, u 19. minutu Nikola Petković postiže pogodak, znači da, poništen je gol Vojvodini, čist, drugi gol skroz ok, tako da eto, uspela je tu nekako ekipa Javora da se vrati, ali kažem i tu je prethodila neka onako situacija, samo da vidim, da, gol na asistenciju, bukvalno igrač Vojvodine prilikom kornera, umesto da izbije loptu, on je prosledio nazad, bukvalno protivničkom igraču na glavu, tako da eto, to, pa onda Vanja Zvekanović, bukvalno i kod tog drugog gola moglo se bolje reagovati, tako da, kažem, dosta je loše delovala odbrana Vojvodine, svako ko je imao priliku, kažem, samo highlights da odgleda, vidjet će gomilu grešaka, sudaranja, loših intervencija, tako da je pravo čudo kako Vojvodina i nije možda čak i kapitulirala na ovom, meču, odnosno izgubila, tako da eto na kraju su uspeli 2-2, samo da pogledamo, Petar Bojić je postigao gol u 44 minuta, sad ja se izvinjam, malo sam ovde preleteo gol, da, bilo je 2-1 za Vojvodinu, međutim onda u 73. minutu Vanja Zvekanović postiže taj pogodak, nisam baš najbolje zapisao, tako da eto, Vojvodina ovde mogla možda bolje, očekivalo se 3 boda, oni jure Evropu, imaju ambicije ove sezone definitivno da budu ta prva 4 mesta, da pokušaju da se plasiraju u to neko evropsko takmičenje i da se vrati tamo gde Vojvodini može baš realno i jeste mesto. Bilo je tu dosta lutanja prethodnih godina, pričali smo već o tome, sada igraju sve bolje i bolje, kažem, njihov trener prava onako enigma, za Latovića mogu slobodno kažem da ima nekog šlifa, da dobro vodi treninge, imao sam priliku da ga upoznam, dobro vodi utakmice, međutim ima te neke svoje ispade i nažalost deluje mi da to remeti čak i ekipu, međutim dosta Vojvodina dobro gura i bukvalno očekujem ih da budu tu iza Zvezde i Partizana ukoliko budu nastavili da igraju u ovom ritmu, pa čak možda malo i da podignu formu. Idemo na sledeći meč, Mačva i Mladost Lučani 0-1, Mačva se muči zaista, samo 3 boda u ovoj sezoni, međutim, imali su dosta prilika u ovoj utakmici, utisak je da su zaslužili bod nekako, igrale su 2 utakmice koje možda ekipa Mladosti nije baš da se bori za opstanak, vidjet ćemo posle kako izgleda tabela, međutim da, Mladost jeste ekipa koja je tu negde uvek za borbu za tabelu i kad igraju 2 ovakva tima, šanse moraju da se iskoriste, međutim evo ja ovde imam, samo da imam Mačva, 2 stative je pogodila, znači nisu uspeli te neke svoje dobre prilike da realizuju, samo da pogledamo broj šuteva, 16 šuteva naprema 11 gostujućih, 50-50 posle lopte, jedna dobra utakmica, zaista, odgledajte highlights, ima tu dosta da se vidi lepe hipoteza, međutim, ono što je razlika jeste taj jedan šut, odnosno jedan udarac glavom koji su gostujući igrači uspeli da pretvore u gol i u 3 boda, međutim, domaći igrači, eto kažem, imali su 2 stative i nisu uspeli da dođu makar do boda koji su realno zaslužili. Međutim, ono što je meni isto bilo interesantno, veliki broj od ovih šuteva, vidimo 16 šuteva, 3 samo u okvir gola, 13 šuteva je završilo van okvira gola, tu imamo 2 stative, imamo jedno 2-3 šuta koje su bili dosta blizu
gola protivnika, međutim, veliki broj šuteva je završio daleko od gola, znači bukvalno 7-8 metara sa strane iznad gola, tako da kompletno Mačva, pričali smo u nekim prethodnim emisijama da imaju problem sa odbranom, sada se može reći da imaju problema i sa napadom, odnosno da ta realizacija baš nije na najsjajnijem nivou, jednostavno moraće dosta da porade na svom timu kako bi uspeli da se uključe u borbu za opstanak. Ima još dosta da se igra, nije ovde ništa završeno, iako ćemo posle na tabeli videti, oni već dosta zaostaju za ekipama koje se bore za opstanak, ali kažem, u svakom slučaju neki 1-2 dobra igrača na polusezoni, ukoliko se neko od ovih trenutnih igrača probudi, može se Mačva vrlo lako vratiti u borbu za opstanak, ali kažem, ovo što su do sad pokazali ne obećava. Sledeća utakmica, Rad, Radnički Niš, Rad se i dalje muči, zaista ekipa sa Banjice ne uspeva da se nekako nametne, ne uspeva da pobedi. Vidimo ovde da su imali neke momente kada su zaista napadali, bili bukvalno stisnuli Nišlije u kazneni prostor, samo vidim nešto od mojih, da, bolji, Niš je bio bolji u prvom, poveo je Rad, greška, Rad odbrane, to imamo za drugi gol, to su neke stvari koje sam zapisao. U svakom slučaju, Bjedov 1-0, poveli su domaćini, međutim, Erik Hirka 59. i onda Haskić u 80. minutu, prosto nekako utisak je po highlightsima, nisam odgledao celu utakmicu, da je Radnički zaslužio 3 boda. Dosta se Rad bori, videli ste, imate prilog o njima, obišao sam ih, trude se, treniraju dosta, imali su problema sa trenerima, ovo im je treći trener, nije to dobro, ako je treći trener došao, možete samo da zamislite koliko je ta ekipa neuigrana, gde svaki trener samo nešto malo promeni, sada treba igrači da se zamisli, da misle šta sad igramo, tako da treba tu dati još malo vremena, može ovo sve dobro su igra, oni imaju dobre igrače, imaju dobro golmana, Marković je imao debi i za mladu reprezentaciju, Vanja Ilić, Kaselica, samo da vidim, nije igrao Trifunović, Veljko Trifunović igrao, tako da to ima tu nekih i povreda, u svakom slučaju Rad zaslužuje opstanak, iako vidimo da u dosadašnjem delu prvenstva nisu to baš dokazali, ali kažem i od njih očekujem da će u nekim narednim mesecima, pa možda čak i na proleće, proraditi i krenuti da igraju sve bolje i bolje, samo se nadam da to neće biti kasno i da neće možda imati neki bodovni zaostatak koji neće moći da dostignu. Tako da to je to. Što se tiče Nišlija, ja sam još i pre par emisija govorio da od njih očekujem da igraju sve bolje i bolje i nekako ih vidim na nekom petom, šestom mestu minimalno, i oni su isto imali problema sa trenerom od početka, Simo Krunić ih je vodio, znamo kako se to završilo, sada je tu novi trener, Milorad Kosanović vodi ekipu, iskusan trener od kome ne treba puno pričati, tako da i oni treba da dižu svoju formu i ovakve utakmice se prosto od njih očekuje i da dobijaju. 5-9 šutevi u korist Nišlija, tako da vidimo da su, kažem, zasluženo došli do 3 boda. Idemo na sledeću utakmicu, Inđija, ekipa koja nekako je potpuno neobjašnjiva, ekipa koja igra dobro, ali ne uspeva da pobeđuje, 1-3 za Čukarički, Čukarički pokazuje da ima kvaliteta, da je to ekipa koja će uz Vojvodinu definitivno da se bori za to treće mesto iza Zvezde i Partizana, tako da u svakom slučaju nije bilo lako Inđiji, ali ono što možemo pogledati, aj samo da pogledamo i šuteve, 7-8, znači vidimo da je bila onako neka egal utakmica, 45-55 posjed lopte u korist gostiju, međutim vidimo ovde 0-1 Docić, 0-2 Bogosavac, 1-2 Srđan Dimitrov, 89. je delovalo da možda ima šanse da se nešto promeni, međutim, Docić penal, samo da mislim da je ovde čist penal, ko suza jeste, da kaže, kod oba gola, dobro, to je to. Greška, evo greška, Rad odbran, a ne, ovo izvinjavam se, malo upuštam, evo ovde, malo sam pisao, mnogo mi je bolje kada imam otkucano, ovde se malo ne snalazim, ali dobro, da, penal je bio čist, da, to samo sam teo da vidim. Inđija imala svoje prilike, definitivno, tako da eto, to je to. Prvi gol takođe iz penala, bio je čist penal, ono što je kod tog gola interesantno, sudija je možda mogao da da i crveni karton, jer je igrač, ajde da se vratim, nisam prebacio, izvinjavam se, znači igrač je bio najbliži golmanu, bukvalno izlazio sam pred golmanom,
bio je srušen, tako da sudija čak uz penal u 53. minutu mogao da daje crveni karton, međutim, odlučio se samo za žuti, što je i okej, sudija nije hteo da potpuno kazni ekipu Indije i u principu dao je penal, sasvim dovoljno kažnjeno za takav start i to je otprilike to. Kažem, Indija iz kola u kolo se priča kako igra dobro, dobar je to tim, ali bodovi nedostaju, izostaju i gube se utakmice, tako da ne znam šta će se od njih očekivati u nekom narednom periodu. Da li će moći da materializuju tu svoju dobru igru, te svoje šanse, vidjet ćemo šta će se dešavati, da li će možda na polusezoni malo pojačati ekipu ili ne, tako da to je to. Vidjet ćemo posle, ne stoje baš najsjajnije na tabeli, tako da to je to. Idemo, pretposlednja utakmica, idemo na Bačka Topolu, Proletar Novi Sad 1-1, vodili su Novosađani od 15. minuta, Siniša Babić je postigao gol, u 45. Nenad Lukić postiže konačan rezultat, tako da vidimo da nije bila utakmica nekog intenziteta, možete videti po ovom grafikonu, da nije bilo nekih izrazitih prilika, 10-8 šutevaj za TSC, TSC igra dobro, nastavljaju sasvim korektno, vidimo Sileđe nije sada postigao pogodak, ali u svakom slučaju ono što je kod njih primetno jeste da polako rasipaju bodove, bilo je tu nekih sudijskih odluka na njihovu štetu, bilo je i sudijskih odluka u njihovu korist, tako u nekim ranijim mečevima, tako da ne bi tu krivio sudije, prosto da vidimo u kakvoj su oni formi, moguće da imaju blagi pad forme, ali mislim da to nije nešto što može puno da ih remeti, tako da u nekim narednim mečevima bi mogli da se vrate na neki stari put i da nastave da pobeđuju. Da li će to desiti? Ne znam, ovakve ekipe su uvek pod znakom pitanja, dok imaju samopouzdanja, oni igraju sjajno, pobeđuju sve živo, međutim, kada taj voz krene da usporava, teško ga je ponovo pokrenuti, tako da postoji mogućnost i da će nastaviti da u narednim kolima gube bodove. Neću puno da prognoziram, sačekat ću da vidim neka naredna kola, pa da možda donesemo neki zaključak vezan za TSC. Ja sam im opet poslao mail, nekako njih jurim sledeće da posetim, da obiđem njihov klub, da se upoznam. Zaista imam dosta pitanja i za trenera, i za igrače. Ukoliko budem imao priliku da pričam sa upravom kluba, voleo bih da čujem na kakvim nogama je izgrađen TSC, koje su njihove vrednosti, šta je to što ih je dovelo bukvalno da budu dugo, znamo i su bili na čelu Superliga Srbije. Za kraj, ostaje meč Partizana i Spartaka, jedan veoma, veoma interesantan meč. 4-0 lagano je ovo Partizan dobio, gotovo da se nijednog momenta nije dovodila pobjeda u pitanje. Međutim, ono što je interesantno jeste da u prvih nekih 10-15 minuta ekipa Spartaka je imala inicijativu, bilo je nekoliko interesantnih prilika i ono što je interesantno, u dva navrata su padali igrači u 16-tercu, verovatno očekivali su penal, jer znamo da se Partizanu svašta svira ove sezone, pa su verovatno Subotičani očekivali da će iza njih biti svira neki penal. U prvom momentu je kod Pavlovića pao jedan igrač, nije bilo sporno, čak se ni igrač nije bunio, međutim, onda jedan igrač je utrčao, prešao je dva, tri igrača Partizana, nisam zapisao koji je to igrač bio, došao je u kontakt sa Stojkovićem, kontakt, pao je, međutim, dobio je samo žuti karton, nije uspeo da iscenira penal. Ovo zaista već sada postaje neverovatno, da kažem, smešno. Ne mislim smešno da je ono kao, jao, namešta si ta forma. Ne, neću to da kažem, nego prosto igrači su počeli da glume. Znači, mi pričamo o tome kako sudije greše, kako ima ovakvih i onakvih penala, a recimo, možda bi jedan od mera Saveza koji zvanično želi da smanji broj grešaka sudija i tih nepostojećih penala, možda bi Savez mogao nakon meča da malo pooštri te kazne i recimo da se ovi igrači koji su evidentno pokušali da simuliraju penal dodatno kazne, recimo 3 pa i 4 meča da im se da suspenzije, kako bi se možda oni naučili pameti i kako bi poslužili kao primer drugim igračima da se to ne radi. Prosto to nije fair i korektno, nije fair padati bez kontakta, vidimo da u drugim ligama to pljušte žuti kartoni, ali mislim da niko nema problema kao što to imamo mi u Srbiji i u našoj ligi. Jer uz glumu igrača koji jedva čekaju da padnu, uz propuste sudija koje nisu baš na zavidnom nivou, dobivamo jedan utisak da je prvenstvo neverovatno neregularno. Ja neću da kažem da je ono regularno potpuno, daleko od toga, sigurno ima tu raznih stvari, neću da pričam o tome kao što nisam do sada,
neću ni sada, ali kažem, postoji eto više načina da savez makar pokaže da želi regularno prvenstvo. Neka se ti igrači koji jasno simuliraju, što je u ovom drugom slučaju bilo kao suza jasno, mislim da su se čak i njegovi saigrači smejali kako ono, kakav je ono pad bio, pa eto da se proba na taj način da se nekako suzbije to padanje. Natho odličan bio zaista, toliko je, igrao je dosta ofanzivnije nego što imamo priliku da gledamo u Evropi, onako, on Sumo je bio skoro polu špic, dok je Natho bio taj neki prednji vezni, delio je sjajno lopte, pretrčavao je dosta dela, dosta metara na terenu i Sadika dosta dobro upošljavao. Ja sam ovde zabeležio 300% prilike Sadika koje on nije uspeo da pretvori u gol, na kraju je uspeo da postigne gol u 39. minutu, lepo mu je Natho doturio loptu, on je postigao gol, u principu vratio mu asistenciju, mada kod prvog gola Natha bila je neka polu kontra, Sadik je bukvalno bio u trku, možda je mogao loptu da uputi ka golu, lopta je stigla do Natha, e sada meni nije baš jasno da li on hteo da asistira, meni delo je da on pokušao da postigne gol, ali da je tako traljavo udario loptu, da on umjesto dode ka golu je otišla ka saigraču, koji je hvala Bogu natrčao i postigao gol. Suma, 41. minut, 3-0, zaista pritisak Partizana je urodio plodom, evo možete ovde pogledati grafiku, vidite zeleno, bukvalno non stop su imali priliku, ovde negde sa početka meča, tu je i taj penal, verovatno ova ovde plava tačkica na početku je u stvari taj pokušaj penala. Vidimo drugo poluvreme, potpuna dominacija crno-belih, Đorđe Ivanović čist penal, kao suza, 77. minut za 4-0 i Partizan je uspeo posle eto, teškog poraza protiv Manchestera, pa da, i jeste težak, zaista, eto, da ne ulazim puno u Evropu, komentarisao sa mečeve i Partizan i Crvene zvezde, ali teška su oba poraza, Zvezdi na jedan način, Partizanom na drugi, ali eto, dobro je da se Partizan oporavio, pogotovo što su imali problem i u ligi, pa onda eto, problem u Evropi, sada pobjeda i to je sada dobro za samopouzdanje da se Partizan vrati, jer za ajde sad već nedelju i po dana sledi još taj jedan meč. Idemo na tabelu da pogledamo kako stoje stvari. Crvena zvezda 33 boda, 29 Čukarički, eto 4 boda razlike među ta dva tima. Vojvodina ima utakmicu više i 27 bodova, Partizan četvrti isto 12 utakmica, 26 bodova, znači eto imamo 7 bodova razlike između Crvene zvezde i Partizana, neko bi rekao nedostižno, meni to ne deluje nedostižno, to je naša liga, svašta tu može da se desi, može Crvena zvezda vrlo lako da prosipa bodove, jako znam da će većina vas reći to nema šanse da se desi, neki će reći zbog kvaliteta, neki zbog pomoći sudija, ali ja nekako, kada gledam situaciju, sad da ne pričam naširoko, bit će jedan live možda baš o tome, kada pogledamo raspored jednih, raspored drugih, meni deluje da će Crvena zvezda nakon nekih teških mečeva u Evropi krenuti polako da prosipa bodove i u domaćem prvenstvu, tako da ja negde očekujem da se do kraja godine, ili ajde bar da kažem do nekog, pa do kraja godine, ajde neka bude tako, do kraja, do pauze, da će se smanjiti ova razlika i da neće još dugo biti ovih 7 bodova, nego da to može čak da padne i na neka 2 boda. U svakom slučaju, ja sam na početku prognozirao zanimljivo prvenstvo, tako da mislim da i sada to može se desiti. Ukoliko mislite suprotno, imate komentare, šibajte slobodno, vidim da me ne štedite, ima komentara neverovatnih, tako da eto, to je sve na vama. Peta, Bačka Topola, eto, 25 bodova, mislim da za njih je to sasvim dobro, mislim da ni oni od ove sezone nisu sad očekivali neki bum, možda čak im ne bi ni dobro došla Evropa, ipak su oni mlad tim, da kažem, neiskusan, možda bi trebalo da ostanu tu negde peto, šesto mesto, pa da se onda za neku sledeću sezonu pripreme, jer ono što je sigurno kada je Bačka Topola u pitanju, to je da se tu radi dobro, znači sigurno se tu radi dobro, ajde neću se više vraćati na onu kameru, znači sigurno se dobro radi u tom klubu i možda bi ta neka Evropa bila čak i loša za njih da se tu možda ne urade dobro pripreme, jer znamo da kad klubovi kreću od prvog kola kvalifikacija, imaju malo vremena za pripreme, moraju odmah da krenu da igraju takmičarske utakmice i to može da bude ponekad i loše. Radnički Niš, 13 utakmica, 25 bodova, eto, bili su daleko od Topole, sada su se izjednačili sa tim klubom, kažem, igraju sve bolje i bolje, Kosanović radi dobar posao i ja ih bukvalno očekujem da i budu iznad Bačke Topole do kraja prvenstva, tako da neka moja procena,
Ajde, pričao sam više puta, jeste Zvezda, Partizan, Vojvodina, Čukarički, Radnički. To je neka moja vizija. Mislim da sam tako nešto pričao i predno dve, tri nedelje kada sam prognozirao. Naravno da će se moje prognoze iz nedelje u nedelju menjati, tako da to je to. Onda ovdje ide par timova koji se verovatno neće boriti za opstanak. To su Voždovac, Mladost i Proletar. Stavio bi tu komotno i Spartak. To su neki klubovi koji bi trebali bez problema da opstanu u ligi. Vidite koji je učinak, koliko ima bodova, ne moram ja to da vam govorim. To su klubovi koji imaju i dobar igrački kadar, koji lepo igraju, osvajaju bodove i ne bi trebalo da imaju problema u ovoj sezoni. Sada sledi grupa timova koja će definitivno imati problema, koji će se boriti za opstanak. Znači imamo tu Javor, Napredak, Radnički, znači to vidimo, znači 13, 12, 11 bodova i onda grupa timova koja je najozbiljnije konkuriše za ispadanje, Inđija, Rad i Mačva. U svakom slučaju, Inđija i Rad imaju na osnovu čega da se nadaju da bi mogli da se izvuku. Kažem, Inđija ima dobru ekipu, igraju lepo, imaju igru, ajde, neću kažem ekipu, imaju igru, onako, kada ih gledate, to stvarno deluje kao tim koji može da pobeđuje, koji može da daje golove. S druge strane, Rad ima igrački kadar i znamo da je to tim koji ima i mogućnosti i tim koji na polu sezoni može komotno sebi da priušti jedno, dva igrača, da pojačaju igrački kadar i da se izdignu. Što se tiče Mačve, pričam dosta o njima, vrlo su mi interesantni. Samo 6 golova postignutih, 24 primljenih. Mora tu jedan dobar napadač da se nađe. Definitivno sa ovim napadačkim kadrom neće uspeti da opstane u ligi. Videli smo, pogledajte highlights, vidjet ćete gomilu šuteva koji su završili daleko od gola. Bilo je 2 stative, ruku na srce, zaslužili su bod, ali očito da će im trebati više prilika. Tako, otprilike, to je to što se tiče, pogledamo samo još listu strelaca. 9 golova, Mihajlović iz Niša, igra odlično tokom celog meča, Bojan Matić ga prati sa 7 bodova, Lukić takođe iz Bačke Topole, tu je Ben sa 6, Pavkov takođe, Sadik, Haskić, Petković i ajde pomenemo Silađija i Sumu, koji su još u tom društvu 10 najboljih. Tako da, otprilike, to je to. Ovo je moj sajt futbolstar.rs. Imam ovde ocenite suđenje. Ja ću uskoro uvesti još neka nova pitanja. Imam problema sa sajtom, nikako neće da mi prikaže rezultate, odnosno imali ste priliku da glasate. Ajde, možemo sad se vratiti ovde. Imali ste priliku da glasate za sporne situacije, ja sam sad već krenuo ručno da izvlačim, ali ima preko 400 vas koji su glasali za ona dva kola koja su bila jako sporna, tako da ukoliko budem morao ručno da vadim rezultate, to će puno trajati. Ja se nadam da će sajt proraditi, da će taj plugin koji radi otprilike to, koji postavlja ta pitanja, proraditi. Tako da otprilike to je to, pišite u komentarima sve što mislite, ukoliko vam se sviđa ovaj video, lupite like, ja pratim analitiku, pratim šta vam se sviđa, već neki video sadržaj koji vam se ne sviđa, ja više ne snimam ili prosto neću snimati nešto što vam nije interesantno, tako da eto, kliknite like ili dislike, to mi je jako bitno, na taj način ćete mi pokazati da želite da gledate Super Ligi. Naravno, ukoliko vam se svidjelo, stavite like, ukoliko vam se nije svidjelo, dislike slobodno, ali eto, recimo, neka bude bar nekih 300-400 lajkova ili dislajkova, kako bi ja znao da se vam ovaj sadržaj sviđa i kako bi nastavio svaki vikenda da snimam ove emisije. Završavamo sada sa ovom emisijom, nadam se da je bilo interesantno, imate, objavljeno je Proleter, moja priča, odnosno kako je klub iz mog grada propao, odnosno kako je živio u slavnim danima, pogledajte taj video, vrlo interesantan, pa se vidimo uskoro. Pozdrav svima, zdravo!